Filip, car i Dalila Dragojević su se opet našli u oči u garderoberu i popričali o njihovom novom problemu koji je nastao. Dalila je hladna kao led, oprusila svom dečku. Stani, nemoj se derati, znaš da tako nisam mislio, rekao je car. Molim te, samo se pomeri, govorila je Dalila, nemoj da bude mi još gore, stani samo sekund da ti kažem nešto, rekao je on. Dovoljno je ovo što sam porodici priredila, još ovo da slušaju neću, rekla mu je ona. Ne znam ko je nasilnik, ko se stalno dere, rekao je car. Ja nemam snage da se branim od tebe i da se otimam, ti si jače od mene, rekla je Dalila. Što si takva, hoćemo kasnije popričati, hoćemo pratiti stvari, pitao je Filip. Ne zanima me šta ćeš da radiš, da sam znala da pričaš ovakve stvari, ja nikad u životu ne bih bila sa tobom, govorila je Dalila. Šta mi hoćeš reći sada, ja se ovde svađam sa ljudima zbog tebe, a ne zbog sebe, govorio je car. Jesi precrtala da prebacim krevet, pitao je car. Da, precrtavam ljude sa kojima sam živjela godinama, a ne mogu tebe, oprusila mu je ona.